Ja sam Milica Tričković, modni kreator. Ovim poslom se bavim aktivno 5 godina. Otvorila sam svoju radnju, pokrenula svoju proizvodnju u Nišu. Trenutno imam prodajna mesta u Nišu i u Beogradu, modni studio Dressing. Tokom prestižne nedelje mode u Parizu, ove jeseni prvi put je organizovano i takmičenje na kojem su se predstavili najbolji dizajneri iz slovenskih zemalja. Serbia Fashion Week predstavio je neke od najboljih srpskih dizajnera. Pobedu sa ovog takmičenja, u kojem je učestvovalo više od 30 dizajnera, odnela je upravo srpska dizajnerka Milica Tričković. Meni je jako značajna ta nagrada zato što jedan od organizatora tog festivala, čovjek koji je pružio podršku festivalu i žiri, bio je osnivač Jean-Paul Gaultier, čovjek koji je nosilac ordena časti, francuske za zasluge u modi, jako bitna osoba nama u svetu mode, gde su bili ljudi iz stranih magazina, marketinških agencija iz Pariza, naravno Emerik François koji je dizajner visoke mode u Parizu i direktor sajma mode u Parizu i Berlinu i naravno naša Svetlana Horvat koja je jako značajna i uticajna ličnost u svetu mode. Kao pobednik Milica je u sklopu nagrade dobila besplatnu modnu reviju u Parizu sledeće godine, poseban članak o sebi u modnom magazinu, učešće u Pariskoj školi mode i fotoshooting za katalog. Milicu smo pitali gde pronalazi inspiraciju. Pa što se tiče ove sada konkretno kolekcije, to je bio neki nastavak tehnike koje ja radim, patchwork tehnika i prosto u ovoj kolekciji sam odlučila da to razradim na neki malo drugačiji način, gde sam upotrebljavala goblene kao naše nacionalno obeležje koje sam ručno dorađivala, tako da svaki deo iz kolekcije, svaki komad je ručno rađen, trebalo je jako puno vremena za to. Ova mlada dizajnerka je do sada napravila 10 kolekcija. Učestvovala je na nedeljama mode u Beogradu, Pragu, Milanu i Parizu. Nas je zanimalo koliko se po njenom mišljenju razlikuju naše nedelje mode od inostranih. Serbia Fashion Week je Fashion Week koji je četvrti u Evropi, ja ne znam koliko naših ljudi to zna i što se tiče organizacije, Serbia Fashion Week je na jako zavidnom nivou i stvarno može da parira svim svetskim Fashion Weekovima. Za kraj razgovora Milica nam je otkrila zašto je izabrala baš ovu profesiju za životni poziv. Pa prosto nisam ja previše razmišljala o tome, to se od malena tako nametnula ta ideja, tako da prosto nisam ni odlučila. To se prosto desilo.